deca nam ništa ne valjaju, mi smo baš bili tako super i tako su nas lepo naši roditelji odgojili, ko nama dade ovu decu koja ništa ne valjaju i kako su oni nama zapali. Deca nam nisu loša. Deca su odlična, znači deca su stvarno sjajna, ja sad kad gledam i decu koja se druže sa mojim decom i koja idu u odeljenje, deca su generalno super, a ono što mi radimo i što je potpuno pogrešno jeste da ih stavljamo u isti koš. Naravno da ćete vi imati problematičnu decu, bilo ih je uvek. I kada odete na roditeljski sastanak i kada krene sad tu neka priča, problemi, nasilje, ovakvi su, onakvi su i tako dalje, i ako biste postavili pitanje sad i roditeljima i ne znam, nastavniku, pa dobro, evo ovde ima, ne znam, 27, 28 đaka u odeljenju. Koliko njih vama pravi problem? Koliko njih je agresivno, ne znam, da će da, ono što smo čuli juče, da je učenik, ne znam, se rekao učiteljici, beži bre, ko tebe šta pitao ili tako dalje. Koliko njih bi to uradilo? Obično je odgovor 2, 3, maj neki 4, ali ako ih ima 27, zašto mi sve njih stavljamo u isti koš i kažemo da su